Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Ikona trudne Bogorodice pomaže svim majkama da uspešno iznesu period trudnoće i porode se, a neplodnim supružnicima da dobiju potomstvo. Ikona trudne Bogorodice pronađena je u jednom od ženskih manastira zapadne Gruzije. Pravoslavna molitva trudne žene Presvetoj Bogorodici. Neizreciva radost kojom se ispunilo vaše devičansko srce, gledajući vašeg novorođenog sina i gospodara, neka me obraduje tuga koja me čeka usred bolova pri rođenju. Neka me život sveta, spasitelju moj, rođen od tebe, spasi od smrti, koja odseca život mnogim majkama u času razrešenja, i neka plod moje materice bude uzvršten među Božije izabrane. Usliši, sveta nebeska kraljice, moju poniznu molitvu i pogledaj me, jadnu grešnicu, okom tvoje milosti, pomagaču hrišćana i steljitelju bolesti, neka budem dostojan iskusiti na sebi da si majka milosrđa i neka uvek slavim tvoju milost koja nikada ne odbija molitve siromaha i izbavlja sve koji te prizivaju u tugama i bolestima. Amin.